Voz po Spanji, voz za Harkov, Gomel, Leningrad. Znam kako je inače dalje Beograd. Neće moći nikada olovka, ni hartija, ni svi ruski poštari ne mogu ti odneti pismo koje pišem ja Marka slikom Lenjina. I u pismu jedina tuga što me razvije. O nije, vod kara kijama da noća sudara, tuga mi je velika, velika karusija. Ja ne mogu posljati ljubav jer se ljubav ne šalje, niti se mogu ponijeti sa sobom tvoje poljubce. Vozu, vozu izgužvana lica putnika, ti si tamo negde iza onih planina. Da li si možda zaspala ili si budna kao ja? Da li te muče nemiri ili te ništa ne muči? Kada budeš čitala pismo koje pišem ja, tajna bit će skrivena iza ovih redova. Kaljin, kakaljin, kakaljin, kamaja, samo ja, kamaljin, kamaljin. I naš gost? Slaviša Pavlović, Slaviša. Dobro večer. Dobro večer, Slaviša. I vidi, najiskrenije ti kažem da smo ponosni što si naš gost. Hvala, ja sam ponosan što sam sa vama. To je lepo čuti. I svidao mi se uvod. Je tako? Obožavam Bajagu. I taj ruski voz, jel? Naravno. Nekako je skopčan sa tobom i toliko nam je drago da imamo priliku radići ovu emisiju koju radimo, jer se svi još uvek pitaju ko nam dade termin, da predstavimo neke zaista vredne ljude vredne pažnje, koji i preko granica ostavljaju nekog traga. I sada bih zamolila režiju da puste ruske vesti. Kaljin, kakaljin, kakaljin. Ruske vesti ili fotografije? Ruske vesti! Pa ti nisi, ne pratiš Pavlu Radnjak. Kama ja. Što treba da radim? Popiješ dunju. В составе русского экспедиционного корпуса. И российские, и сербские историки, ученые, писатели были едины. Мы должны помнить историю своих стран и не допускать ее пересмотра. Именно об этом, о горьких уроках истории, роман «Завет» сербского писателя Славиша Павловича. Причина для моего романа – это попытка изменения истории, которую совершают западные историки. Поэтому я рад, что здесь рос и сербские историки, которые имеют аргументы. Я думаю, задача и историков, и писателей – сражаться за правду, потому что только правда бывает универсальной. Помочь в этой борьбе за правду должно соглашение о сотрудничестве, подписанное между российской и сербской национальными библиотеками и продолжающийся обмен архивными документами. Встречаясь с президентом Сербии Томиславом Николичем, председатель Госдумы напомнил, что недавно Сербия стала наблюдать... Videli smo vesti, i to ruske vesti, gde ti pričaš. Sad izvini, iako smo drugari, hoću da te pitam na kom jeziku si pričao? Na srpskom, naravno, ruski ne govorim, mada ga odlično razumem, ali to je snimak sa foruma Balkanski dijalog koji je bio posvećen Prvom svjetskom ratu i gde su učestvovali istoričari Srbije i Rusije. Ja sam imao tu neku, kako bi rekli, wild card pozivnicu od Sergeja Nariškina, predsjednika Ruske dume, koji je sam istoričar i pozvao me s obzirom da je moja knjiga prevedena na ruski jezik, tako da sam imao tu priliku da kažem par reči o Gavrilu Principu i Sarajevskom atentatu. Pošto znam da voliš Che Guevaru, meni je Gavrilo Princip nekako preteča Che Guevare. To si lepo rekao. A sad molim te, ovako kada sam videla tu fotografiju, samo što sam videla i te ruske vesti koje će imati tu privilegiju da vidi naši gledalci. Molim te mi reci, to je velika odgovornost i čast, da se razumemo. Ali kada si se pojavio tamo, oni sad gledaju i fotografiju dok pričamo i je velika trema. Ajde, iskreno. Iskreno nije bila, zato što je to tema kojom se ja bavim godinama. Prvi svjetski rat, Sarajevski atentat, neka i moja, kako kažem, lična potreba da taj Sarajevski atentat bude predstavljen onako kakav zaista jeste bio, pored ovih pokušaja revizije, istorije i tako dalje. I onda je sa Rusima to sjajna prilika, jer oni imaju svoj stav, imaju tu snagu da kažu ono što je zaista bilo i onda je, kad
se nađeš u društvu takvih, onda i nije teško pokazati neko svoje znanje. Osjećao si se dobro. Odlično. Tamo gde Fantastično. pripadaš. je li tako? Fantastično. Da. Falila je vodka samo, ali... Da. Meni je, moram ti priznati, sve što smo negde, toliko mi je bilo lepo ono kao da te vidim u ruskim vestima. I drugo, znam čime se sve baviš, jednostavno to mi je, kako da ti kažem, jedna onako inicijalna kapisla da dobre stvari nekako uvek nađu svoj put. Pa to se nekako, ne znam da li se sad to slučajno i koliko slučajno desilo, ali ja sam prilično bio iznenađen, a iskren da budem, dok sam pisao tu knjigu, sanjao sam o prevodu na ruski jezik, jer ja sam nekako odrastao uz Dostojevskog, uz Gogolja, rusku... Rođen kad je rođen Dučić, je li Istog da? dana, da. Mada ima i još neki datum koji se pominje u danu njegovog rođenja. Koji, reci? 5. februar, 17. jun se pominju kao datum njegovog rođenja, a pošto je on bio interesantan lik koji je prikrivao i godinu svog rođenja, tako da niko ne zna tačno i sa sigurnošću kad je Jovan Dučić rođen. Zašto je on to radio, to sad neko govori da je zbog žena, neko govori da je zbog diplomatske karijere, da bi se napravio mlađi ili stariji u zavisnosti od potrebe. Gde sam uopšte stao? Da. Stao si kod toga da je moj kolega rekao ovako: ja molim te Slavišu, iako ti se obratio sa Siniša. Ali ja to neću pokazati jer bih i ja da se uključim malo u program. Moram da pohvalim tvoj sajt koji imaš vrlo onako i sažet i prepun informacija i vrlo bogatom biografijom, što je iznenađujuće obzirom da si mlad momak, ja sam se iznenadio. A iznenadio sam se i da vrlo često kritikuješ stanje u kulturi, ne samo kada je književnost i ono čime se baviš, već generalno kada je umetnost u pitanju i pozorište i film i muziku. Mene sad zanima, da li misliš, je li ima uopšte potrebe kritikovati bilo šta danas i pokušati da negde probudiš svest kod ljudi? Da li ima svrhe raditi to uopšte danas? Pa sigurno da ima, ja to ne kritikujem zato što želim da iskritikujem ministra kulture, recimo. Iako je on po meni najgori ministar u istoriji svih ministarstva. Bože, izbacit će me iz studija, okej, dobro. Ali ja kritikujem iz razloga da bi se nešto promenilo i to nije samo moj stav, to je stav većine ljudi u društvu u kom se krećem, koji se bave kulturom, koji nailaze na probleme koji su veoma lako rešivi, ali zbog neke sujete, što u političkom smislu, što ovako se ne rešava. Tako da mislim da je čovjek mora da shvati kritiku kao nešto što je blagorodno za njega. Recimo ja sad završavam svoju knjigu i moj urednik koji me seče na svakom mestu gde sam bio ubeđen da sam najbolji, da je to moja najbolja rečenica, on me iseče. Ja naravno posle par sati razmišljanja, ljutnjenja na njega shvatim da je on bio u pravu. I to je učenje. Zato znam da za sledeći ću možda biti i nešto bolji zahvaljujući takvom radu, ali kod nas se svaka kritika prihvata sa nekom dozom sujete, sa nekom dozom, sa nekim odbrambenim mehanizmom, a u principu bitno je jer država počiva na kulturi, svaka. Sad možemo i da pokažemo ovu divnu knjigu koju sam ja dobio na poklon. U pitanju je Nema šanse da ne uspem. Ako moram da padnem, potrudit ću se da padnem na odskočnu dasku. To je moj poslednji primjerak knjige koji sam ti doneo. Hvala ti puno na tome. Ja nemam nijedan više primjerak i onda će me neko da pokloni jednog dana. Pa hoće, s tim što postoji još jedan ovako moment, Slaviša, dozvoli mi. Zavet je dobio nagradu, pa ću da pređem malo na neke ljubavne teme za koje znam da su žene jako zainteresovane. Zavet je dobio nagradu za 2010. godine. To je nagrada za najbolji debi roman koji dodeljuje književna omladina Srbije već, ne znam, 30 godina, tako nešto. A priča je vezana za srpskog vojnika i... Priča je vezana za srpsku porodicu zapravo. Srpski vojnik je glavni lik, ali roman je dosta slojevit. On se pri kraju rata zaljubljuje jednu nemačku groficu. Oni su neprijatelji, ljubav se rađa i tako dalje i tako dalje. Kako to već ide, jel? I sad pročitajte knjigu i tako to. Ja sam je pročitala, Ljubav nema granice, jel? Uključujući i ovo sve što smo pročitali na početku. Znaš šta je interesantno? Ti si napisao, deluješ tako, prvo, neko si koji ima stav, neko si ko je bio, ko je urednik Restart magazina. Restart magazina.
mlad, uspešan, sa stavom i onda kao to sve rađa određene, kako da kažem, priče u kontekstu nesalomljiv. Sad bi ja to iz nekog ženskog ugla. I kad taj nesalomljivi napiše neke divne stihove posveđene ženi, neću te pitati naravno, nego neke predivne stihove koje si napisao, sigurno su posvećene nekoj. Ako kažeš da nisu, ja ću napustiti studio, ostanite vas dvojica. Reci da nisu. Da su posvećene. Pomenula si Dučića. Da. A samo mi reci, jer znaš o kojoj pesmi pričam tvojoj? Koja se zove kako? Nadahnuće. Nadahnuće. Koji će gledaoci imati i prilike da pročitaju? Posvećeno je nekom. Jeste. Citirat ću Dučića. Nema velikog književnog dela nastalog bez bola, nema ništa veliko nastalo bez bola, sve se rađa iz bola i krvi kao dete. Pa neka si to rekao. Reče jedna pametna žena, tuga kao inspiracija. Sad, nekako muškarci to ne dobacuju dok pričam, teško priznaju, ali je jako lepo kada muškarac kaže da je nekom nešto posvećeno, zato što nije uobičajeno. Pa u principu mislim da svaki autor, da li pesama, da li priče, da li knjige, teži nečemu uzvišenom. I onda, kako bi to rekli, targetira nekog ili nešto, trudi se da ga opisuje, da stvara, da ga veliča, da izvlači iz njega ono što je najbolje i da prikazuje kroz svoj tekst. I mislim da je to veoma bitno i bavim se dosta biografijama pisaca i pesnika i mislim da ni jedan do sad nije bio da je bez toga. Jer čovjek je prazan, čini mi se, bez svih tih stvari kao što su emocije u svakom smislu. Bilo da je tuga, bilo da je sreća, ali trenutak njihovog opisivanja je mnogo bitan jer on mora da izađe iz duše. Citirao si Dučića, a ja ću citirati tebe. Nikad se ne predaj ako ti brod tone, napravi od njega podmornicu. Ne moraš da budeš maratonac da bi znao da trčiš, ključ uspeha se krije u borbi. Iza najvećeg neuspeha se često krije veliki uspeh i obrnuto. Sad, da bi se borio, da bi išao dalje, potrebna je verovatno snaga i volja. I sigurno postoji nekad trenutak u tvom životu da i ti potuneš i da te nije ni do čega. Gde ti nalaziš tu snagu i volju da ideš dalje i stvaraš? Pa, postoji mnogo trenutaka. Ne znam, generalno neki moj stav je da svaki čovjek u najtežim trenucima mora da iz sebe izvuče ono najviše i najbolje. I ja sam baš zavet pisao u trenucima kad sam bio na nekoj granici, ne znam šta ću, ne znam čime da se bavim. Jedino što imam je taj, kažu, talenat i hajde da pokušam da taj talenat iskoristim u najgorem trenutku, da vidim da li mogu da izvučem iz najgoreg najbolje. I mislim da ta težnja ka uspehu zapravo i dovodi uspeh, zato je taj citat negde i nastao, sad ne znam da li je to iz knjige ili iz nekog intervjua, nisam siguran. Ono što će sigurno pobuditi vašu pažnju jeste roman u pripremi Identitet. Triler o novinaru koji se kroz svoje istraživanje susreće sa tajnim službama. Da li nesvesno radi za njih? Da li su mu oni prijatelji ili neprijatelji? Ajde da pogledamo sad fotografije. Kusturica je napisao predgovor za rusko izdanje. Ja bih to volila da se Zavet. Ovo je sa foruma Balkanski dijalog na kog sam govorio, na kom je on i pored nas je Anatolij Lisicin, to je potpredsjednik odbora za obeležavanje 100-godišnjice Velikog rata u Rusiji. Bravo, Slaviša. Navijamo za tebe i to je mnogo lepa priča. Idemo dalje. Postoji ta fotografija gde si ti sa perom i neko je napisao, jel stvarno s perom, izvini što nismo našli za današnju emisiju, ako smo se trudili, ali ima tu retro varijantu, jel tako? Jeste, to sam... Ti si taj neki James Dean, izvini, sad ću ja ovako da budem potpuno subjektivna, taj buntovnik s razlogom
i taj romantičar. Znači, sve je satkano u jednom čoveku. Ova slika mnogo govori. Šta reći, jel? Ne znam šta ti Da, kažem. nema ništa Ja da sam je kažem. obradio. Da, ali je interesantno, znaš, ti si složio dve varijante koje se zovu buntovnik i romantičar. Tako da ćeš ući u istoriju, ja ti to predviđam. Znači, malo... Istoriju pišu pobednici, samo šta će da napišu, to je već... Da, ali ima smisla, veruj mi. Pogledajmo sledeću. Leka. Da, ali hoćeš da kažeš, sa Lekom imaš tu priču koja je i poslovna, je li tako? Sa Lekom sarađujem već godinama, ali evo, mogu da kažem, on je prva osoba koja je pročitala Zavet. I on mi je dao one prave smernice. Ja sam njemu zapravo i govorio o nekoj svojoj ideji za neki scenariju za film i tako dalje. On je rekao, sad da ga citiram, kretenu jedan, zašto ne napišeš knjigu? Da, lepo je rekao. Izvini. Otprilike. Da, dobro. I ja sam je i napisao i on je bio recenzent i onu prvu verziju koju sam ja izbacio, on je pogledao i mnogo je savjetima pomogao da ispadne takva kakva jeste. Imamo i neku saradnju kroz izdavaštvo i uopšte smo prijatelji. On je jedan sjajan tip. Sarađivali smo i politički. Tako da on je jedan sjajan tip kog izuzetno cenim i poštujem i za koga mogu reći da mi je zaista pomogao. I podržao je ovu kreativnu priču. Jeste, veoma. Sljedeća fotografija govori... Alen Slavica. Da. Alen Slavica je uzeo dve moje pesme, napravio demo verzije i sad trenutno u studiju snima Snovi od stakla pesmu. Međutim, s druge strane, on je napisao jednu knjigu među vremenu, koja je u pripremi, ja sam urednik te knjige, pa mi je prilično interesantno. On je imao jednu izuzetnu karijeru 80-ih godina, onda se 90-ih kad su počeli svi oni ratovi pokupio i otišao u Ameriku i tamo je proveo nekih 15 godina, upoznao Richarda Marksa, velike zvezde i pisao je o tome. Ja mislim da će knjiga negde da izađe u periodu oko sajma knjiga i uz knjigu će da ide i neki singl, odnosno ta pesma koju sam ja napisao, koju je on komponovao i on isto jedan izuzetan tip sa kojim je saradnja prilično zanimljiva i stalno je ovakav kakav je na slici, raspoložen, nasmejan, spreman da se nešto dešava, da bi se smejali i odličan pevač. Super, znači dve pesme, hoću da kažem raznoliko je. Sljedeća fotografija. Znači, vidi, Nenade, ima i jednu u crveno-belom dresu, zabagovo mi je kompjuter i neće da ide, i ja kao, daj da to prebacim, ne može. Ovo je... I Duletu Vujošević je zabagovo crveno-beli tramvaj prebacim. Se sećaš, baš sam se trudila, neće, znači, uopšte nije do mene. Ovo je 2005. godina, to je fudbalski klub Studentski grad. Dobro. Ja sam igrao fudbal u svom rodnom mestu, potom za fudbalski klub Busk. Pa onda sam prešao u Studentski grad koji je tada bila druga Beogradska liga, to je bilo nešto u mom životu i ako budem iskren, moja najveća želja iz detinjstva jeste da postanem neki fudbaler. I kad si pominjala godinu rođenja, treba se kaže da su isto dana rođeni i Cristiano Ronaldo, Vedran Ćorluka, ja ti se samo izvinjam što sam Dučića izdvojila. Sven Goran Eriksson, Palacio, Batistuta isto tu negdje. I Batistuta je tada rođen, mada evo vidimo kako se pokazao. Ali ovo je fotografija, to je sportski centar 11. april na Bežanijskoj kosi. Igrao sam nekih 10-11 sezona amaterski fudbal, tako da... Dobro, ali voliš to, ali pazi, definitivno bi ostali uskraćeni za sve one druge tvoje talente da ti je ovo pošlo za rukom. Ima jedan fudbaler koji je postao odličan pisac. To je Ivan Nergić, igrao je za reprezentaciju par utakmica, bio čak i na fudbalskom šampionatu 2006. igrao za reprezentaciju, bio je kapiten Bazela, igrao je u Juventusu. U 29. godini čovjek je prestao da igra fudbal i sad piše pesme. Pesme su mu fantastične. A vidiš, a to nikad niko ne očekuje od fudbalera, da se ne lažemo. Jer sam bio previše pametan fudbaler, jer sam glup pisac, nešto tada jeste. Da, ne, izgubili bi na drugom frontu.
Kalinka moja, sad tu jagda, malinka, malinka moja. Slaviš, 31. jula putuješ u Moskvu, je tako? 30. Da, 31. jula je konferencija o Prvom svjetskom ratu gdje će učestvovati 20-ak istoričara, kulturnih radnika iz cijele Evrope na poziv predsjednika Ruske dume Sergeja Nariškina. Ja sam dobio tu pozivnicu, ići ću i na moju sreću predstavljat ću Srbiju. Iako me Rusija predložila da predstavljam Srbiju, što je jedan paradoks, ali naravno govorit ću, već imam teme, govorit ću o Sarajevskom atentatu i govorit ću o prvoj godini rata, odnosno o 1914. godini, zločinama Austro-Ugara u Srbiji i tako još nekim detaljima koji su manje poznati u istoriji. Ono ključno pitanje za kraj. S obzirom da ti knjiga Zavet izlazi u Rusiji, to nije mala stvar, jel? Jel nas nećeš zaboraviti kad uspeš u Rusiji? Naravno da neću. Ja sam ti skoro pre par dana rekao da imam jedan termin novi za izdaju, a izdaja je nešto kada pojedinac uradi državi ono što država njemu radi svakom. Ja sam to htjela. Ja zaista to i mislim. Naravno da ne bih zaboravio Srbiju, to je zemlja koju najviše volim i ja sam Srbin. Ne mislim da je to ni nešto posebno, ali ne mislim da je to loše i mislim da svaki čovjek treba da da deo sebe za tu državu. Ali kad smo već kod Zaveta, morao bih da najavim Zavet, prvo izdanje, to koje držiš u ruci, drugo izdanje je isto također tu ispred tebe. 6 godina rada od objavljivanja, od napisane prve verzije, proteklih par meseci iznova rad na istoj knjizi i negdje u avgustu će izaći roman Zavet heroja koji je zasnovan zapravo na tom zavetu. Izaći u izdavačkoj kući Laguna i to je nešto što je kruna nekog mog 6-godišnjeg rada u tom istorijskom periodu. I ja zaista polažem velike nade, isto koliko i nade za Zavet u Rusiji. Volim tvoju pesmu Tamo daleko, tako da ću slušati Rusiju. Da, evo, bit će Tamo daleko. Hvala ti još jednom što si bio naš gost, ali to nije sve.
mi idemo na naše reklame koje nemamo, pa se vraćamo ponovo u I studiju. realno nemamo reklame. Za 16 godina izgradili smo i uknjižili preko 30.000 kvadratnih metara. Za svaki investicioni posao vaš, dođete hitno u Nekretnine Taš. Ako imate keš ceo, dobit ćete i veliki popust na deo. Brzo, sigurno, legalno, lako, a na rate može i tako. Stan frišak, nov i vreo, platiš pola, a uzmeš ceo. Čuvam te u sebi da odnelo me ne bi tvoje sve i ćutim. Lažem sve o tebi, a bez nas mi ništa ne ide i slutim da i ti to osetiš. Tražim te po sećanju, znaš li, znaš li one stare ludosti da daš mi sve što znam da tvoje sam oduvek. Još u meni čekate zauvek. Nema nas više, ali još sebi to ne priznajem ni dana. Tu si sve bliže, zaboravu te ne predajem i sanjam da i ti to osetiš. Tražim te po sećanju, znaš li, znaš li one stare ludosti da daš mi sve što znam da tvoje sam oduvek.
Tražim te po sećanju